Ćao narode, u ovom tutorialu obradit ćemo brisanje fajlova i brisanje foldera. U pomoć će nam priskočiti modul OS. Znači njega koristimo svaki put kada, uslovno rečeno, pokušavamo da skriptom substituišemo sve ono što bismo radili tastaturom i mišom po sistemu, tipa pokretanje programa, brisanje, uklanjanje fajlova direktorijuma itd. Naravno, potrebno je da pročitate dokumentaciju za OS modul, ne samo i za taj, već i za ostale module koje dolaze u paketu sa Pythonom, čisto da znate otprilike na šta po defaultu možete računati. Ako vam treba rešenje nekog problema, odmah vidite tamo da li u onim osnovnim modulima koji dolaze uz Python postoji neko rešenje. Dobro, znači prvo da vidimo koji ćemo fajl brisati. Dobro, na primjer nek se fajl zove novi.tht i novi fajl.tht, ajde da ih oba obrišemo. Koja je komanda? os.remove, gle čuda, očigledno, novi i morate navesti ekstenziju normalno, i os.remove, onaj drugi fajl se zove novi.fajl.tht i ispred ćemo, čisto radi reda, da izbacimo neku pozdravnu poruku ili neku informaciju skripta za brisanje fajlova. E sad, zašto je ovo bitno? Pa na primjer, ako imate neki programčić koji vam generiše logove ili fajlove, a vi tačno znate koji su i to se stalno rotira, onda na primjer možete pokrenuti na dnevnom nivou ili periodično kada vam već treba ovu ili neku sličnu skriptu i onda da vam ona pobriše te fajlove, da ne morate ono mišom na delete, što se kaže, da ne morate ručno da brišete. Isto važi i za foldere. Naravno, pre nego što pokrenete tu skriptu, onda eksperimentišite malo da ne bi slučajno pobrisali nešto što ne treba. Znači morate baš, ako ćete već pisati tu ozbiljnu skriptu, da navedete puni link do tog fajla. Znači nemoj da se zezate da pobrišete nešto što ne treba, razmislite o tome. Dobro, ajde da pokrenemo program. Kaže, čim je ovo izvršeno, nema nikakve greške, znači trebalo bi da u našem Python direktorijumu više ne postoje ova dva fajla. I odemo mi sad na naš direktorijum i novi fajl i novi ne postoje, jel' tako? Ne postoje. Dobro, to je što se tiče brisanja fajlova. Ajde za brisanje foldera. Koji je tu proces? Znači, ne možete koristiti OS remove, on je namenjen fajlovima, nego koristite OS rmdir, to je skraćenica od remove directory, gle čuda, logično, i onda prosledite taj direktorijum. Ajde da napravimo neki probni direktorijum velikim slovima da se zna da je za vežbu. Probni dir, dobro, i prosledimo ga kao parametar probni dir. Pokrenemo program i nema nikakve greške, proverimo da li ima našeg fajla, do našeg foldera, probnog dira ovde nema. E sad, kako na primjer da se vratimo na fajlove, kako da proverite da li fajl ili folder postoji, pa ako postoji tek onda da ga brišete. Samo da vidim, otišao sam gde ne treba, samo da vidim šta ćemo obrisati sledeće. Ime fajla.tht, to je ono od prošlih lekcija, znači ime fajla.tht, njega ćemo proveriti, a komanda je os.remove, if
ako postoji taj fail, a to je lako reći, ali koja je komanda u Pythonu? If OS path, znači ako prečica do tog fajla postoji, čim postoji prečica, postoji logično i sam fajl. If path ehists, exist, if path exists. Fajl je ovaj odozgo, naravno, pod navodnicima. Mogu staviti u variablu, ali aj sad. Onda treba da se izvrši operacija remove tog fajla. E, dobro. A ako taj fajl ne postoji, treba da se isprinta fajl ne postoji u sistemu, a gdje bi drugde i bio. Naravno, ovdje isto možete izbaciti neku poruku. File uklonjen ako je stvar izvršena kako treba. Pokrenemo program, kaže file uklonjen. Dobro, znači ime fajla ne sme više da postoji. Nema ga. E, ajde sad da navedemo neki fajl koji za koga 100% znamo da ne postoji. Na primjer, 100% se zove fajl. I pretpostavljate 100% šta će se desiti. Dobit ćemo grešku koju smo mi odradili ovdje. Kaže, fajl ne postoji u sistemu i on zaista ne postoji. Dobro, to bi bilo to, vi možete da malo vežbate, umjesto ovakvog hard kodovanja fajlova, vi možete da uzmete podatak sa tastature. Dobro, to je to, da ne duljim više, hvala na gledanju, na podršci kao i uvijek i mi se vidimo u sljedećim tutorialima.